Joj, gde smo to mi? Plašim se. Bako, vidi. Ne bojte se, vi ste na svemirskom brodu. Dobrodošli u kulinarski izazov. U prvom krugu pripremite za mene tortu. Tortu? Dobro. Ako se ne varam, glavni zadatak je ređati kore i mazati svaku od njih belim kremom. Tako će torta sigurno biti sočna. Tako je. Ali to definitivno nije dovoljno. Dodat ću još bele čokolade. Moram je staviti u šerpu, nakon čega je rastopiti uz pomoć rukavice gvozdenog čoveka. Super, gotovo. Joj, kako vruće. Preliću ovom tečnom čokoladnom tortu, tako da na njoj ne ostane ni jedno prazno mesto. Ovo će biti jako dobro, Bako, vidi. Bravo, unuče. A ja ću koristiti običnu čokoladu. Ali naravno ne samo nju. Preko čokolade ide drugi plavi krem. Pogledaj kakva lepa boja. Jao, šta se dešava? Odakle su ove prskotine? Bako, izvinite, to je umetnost. Kakve veze ja imam s tim? Fuj, ukus je ružan. Dobro, smirite se, izvinio sam se. Dakle, osnova za tortu je gotova. A vreme je da je ukrasim. Imaću neobičnu belu tortu, nego tortu u obliku rakete. A mi smo u svemiru. Iseći ću ovakve crvene zubiće, tako im će posle stajati raketa. Točnije, iseći ću samo jedan, a posle ću ga klonirati uz pomoć ovog blastera. Ajoj, ne mogu da verujem. Gotovo. Ostaje samo da ih prikačim na raketu. Odlično. Nakon toga treba dodati prozor i dodatne trake. I obavezno treba astronaut. Bez njega nikako ne može. Pogledajte. Završio sam. Bako, šta radite? Šta će vam brokoli? Zato što želim da moja torta bude ne samo ukusna, već i zdrava. A brokoli je veoma zdravo povrće. Osim toga, ako ga pravilno zalepim za tortu, torta će ličiti na zemlju. Pogledajte. Oho, svi ste napravili tako cool torte. Moram i ja nešto da smislim. Tačno, Skittles. Samo ću rasporediti bombone oko torte. Ovako, odlično mi ide. Verujte, to će biti sjajno. U stvari ne, bit će još bolje ako dodam malo vode. O da, kakva lepota. Svaka mi čast. Nije loše. Šta radite tako dugo? A mi smo spremni. A vreme da izabereš pobednika. Wow! Sve torte izgledaju dobro. Počet ću verovatno sa najzanimljivije. Tortu u obliku rakete nisam još nigde videla. Baš bih voljela da pojedem ovog astronauta. Nije loš. Sad ću probati crvenu nogicu. Šta je bilo? Torta je pala, a nisam je ni probala. Pa dobro, trebali ste da je napravite stabilnijom. Sljedeće će biti bakina torta. Ideja je baš cool. Uj, ovaj ukus je užasan. Mrzim brokoli. Ko uopšte dodaje brokoli u tortu? Ostala je samo torta Quentina. Ona izgleda veoma dobro. Nadam se da me ukus neće razočarati. Da, sjajno. Quentine, čestitam da pobedi. Što? Ja? Pa hvala ti. Cool. Ovog puta želim da popijem nešto ukusno. Napravite mi ukusan koktel. Naravno.
Pokušat ću da ga učinim zdravim bez brokolija. Bako, tvoja čaša je vrlo mala. Pogledaj, ovako se to radi. Ma nemaš ti pojma šta su velike čaše. Gledaj ovo. Jao, bitan je ukus. Moj koktel će biti toliko ukusan da će Emily odmah zaboraviti na malu čašu. Dakle, prvo ću samljeti jagode u blenderu. Odlično, stavljam poklopac i uključujem. Gotovo. Pogledajte kako ovo pire izgleda ukusno. Sipam to u čašu. Zatim idu kupine. Onda kivi. I pomoranđe. Ukratko pretvorit ću sve voće u koktel. Tako je. A šta je ovo? Zmajevo voće? Nisam ga probala ranije, ali izgleda veoma privlačno. Biće mi kao ukras za čašu. Lepota. A ja ću napraviti svoj koktel od Fante. Ali ne od obične, već od plave. Mislim da će ovoj Fanti savršeno pristajati šećerna vuna. Samo je potrebno potopiti u čaši. Probat ću. O, da, zanimljiv ukus. Ali to nije sve. Dakle, moram otopiti šećer, prethodno dodajući crvenu i plavu boju. A sada sve ovo treba dobro izmešati. Da, tako je. Boja je ekstra. Dalje ovim šećerom treba premazati polukružne kalupe. I posuti ih jestivim šljokicama. Pogledajte kako su lepe. Kada se šećer osuši, moći ću napraviti slatke i veoma lepe kuglice. Ostalo je samo ukrasiti koktel. Stavit ću kišobran. I to je to. Oho, baš originalno. Znači, ostao sam samo ja. Pa dobro. Sipat ću u čašu Sprite. Da. On će biti osnova za koktel. Moram malo probati. Sjajno. Nije ni čudo što svi toliko vole Sprite. Ali tog nije dovoljno. Sipat ću u tu čašu malo maslinovog ulja. Potrebno je ne za ukus, već za efekat koji ću napraviti uz pomoć pusketavih bombona. Obožavam ih. Pogledajte kako pucaju. Kako glasno. Hajde, odlazite u moju čašu. Wow, to izgleda moćno. Nikad to ne bih probala. Strašno. A ja već hoću barem nešto da probam. Naravno, mi smo spremni. Wow, kokteli izgledaju obećavajuće. Quentine, probat ću prvo tvoj. Kako si uspeo postići ovakav neobičan efekat? Jao, fuj, efekat je lep, ali ukus je užasan. Bako, a šta si ti spremila? Nije loše. Čak imam šta i da jedem. Veoma voćni koktel, svaka čast. Ali najviše me zanima šta je šef Jamie napravio. O, kakve zanimljive kugle. Shvatila sam. Treba ih ubaciti u koktel. Wow, to izgleda jako cool. Ali pre nego ga probam, želim da se sve šećerne kuglice rastope u njemu. Dodat ću još 2. I promešati. Wow, kakva lepa boja. Vreme je da probam. O, da, to je neverovatno. Jamie, čestitam na pobedi. Konačno su primetili moj talenat. Šta će biti sada?
Izgleda da ćemo morati nešto pržiti. Da, danas nisam doručkovala, tako da ne bih odbila jaja. To je lako. Čak ni ne možete da zamislite koliko sam ja ispržio u svom životu. Ljuska mi ne treba. Fuj. Šta je ovo? Zašto ništa ne vidim? Gde sam ja? Bako, smiri se, to je samo ljuska. Da. Već sam se uplašila da neću moći da spremim jaja. Usput, moje jaje će biti tematska. Imam kalup u obliku rakete. Mislim da će to biti veoma simpatično. Plastični kalupi su dosadni. Druga stvar su jestivi. Naprimer, zašto ne iseći neki oblik iz hleba? Onda ga mogu ispržiti zajedno sa jajima. Moje jaje će biti u obliku glave čudovišta. A kao zube koristit ću beli luk. O da, ja sam genije. Ali to nije sve. Frizuru čudovištu ću nacrtati wasabijem. O, kako zanimljivo. Šta je ovo? Bako, sklonite se. To je moja ideja. Ne zanima me tvoje jelo. A moje jaja su u obliku rakete. Sad ću je učiniti lepšom uz pomoć paradajz paste. A usput, pasta je u tubi, kao u svemiru. Ojoj, kako sam se umorio da mutim ova jaja. Nadam se da su već spremni za prženje. Mislim da je dovoljno. Nešto nedostaje. Izgleda dosadno. Tačno, dodat ću malo crvene i plave boje, koje su također kisele. O da. Joj, kako kiselo. Ali pogledajte kako se moje jaje promenila. I sam bih pojeo to. Ali tamo je ljuska, fuj. Emily, prijatno. Wow, sve je tako lepo. Sve osim Quentinovih jaja. Oni su sa ljuskom. Ne, to neću ni probati. Da vidimo šta mi je spremio Jamie. To izgleda baš slatko. Zanimljivo. O ne, kako ljuto. Uj, mrzim beli luk. Moram brzo pojesti bakina jaja. Stvarno je dobro. A mislim da ću to pojesti do kraja. Bako, čestitam, ti si pobedila. Odlično jelo. Ja, stvarno? To je super. Hvala, draga. Hvala svima, bilo je ukusno. A vreme je da se vratite kući. Ćao, ćao. Konačno smo kod kuće. O da, ja mogu nastaviti da kuvam. A ja da pletem. I ja imam mnogo posla. I Kija, eto ti. A šta hoćeš za predjelo? Tortu na sprat. Važi, draga. Barbie obožava da pravi torte. Zato ima sve što joj je potrebno. Uvek imam par mutilica sa sobom. Jauš, šta je to na stolu? Oho! Teška artilerija. Uz pomoć mojeg super uređaja brzo ću spremiti tortu. Čak nećete stići ni da trepnete. Spremni smo. Prvo će mi trebati cediljka i brašno. Prvo ću prosijati brašno da ne bi bilo grudvica. To je tako prijatno. Sada mogu dodati jaje. A zatim malo jestive boje. Sada uključujem mikser. Wow, testo je bolje nego što sam očekivala. Sipam testo u kalup
i stavljam u rernu da se testo pretvori u fantastične kore. Kakav miris! A vreme je da izvadim kore. Imat ću 5 slojeva. Čujte lifehack od profesionalnog kuvara. Ako okrećete stalak, krem se nanosi brže. Divno. Bravo, Barbie. Sigurna sam da će se malo jako dopasti tvoja torta. A baba ima svoj tajni recept koji je proveren godinama. U činiju ću dodati sir, vanilu i mlijeko. Sada treba to sve promiješati. Zatim ću odvojiti žumance od belanca i napraviti vazdušasti krem. Uz pomoć miksera stvari će ići brže. A donji sloj će biti keks s komadićima čokolade. Zatim ću staviti bananu. A na kraju ću sipati umućeno belance. I sve to ću popraviti lopaticom. Tako je. Ukrasit ću tortu keksom i bananom. I staviti u frižider da se stegne. Divno. Jao, opet ova auta. Čokolada je isporučena. Kako brzo. To je baš ono što mi treba za moju tortu. Krećemo, društvo. Stavljamo gornji sloj. Odlično. A gdje je moj Nutella? Treba mi sad. Hajde, malo levo. A evo, žele bombona. Baš na vreme. Odličan rad. Moja torta je spremna, izgleda spektakularno. I sam bih je pojeo. Ali pre svega moramo nahraniti malu. Oho, cool. Hvala na komplimentu, za. Ukrasit ću svoju tortu bombonama, sladoledom i keksom. Što? Barbie ima toliko ukrasa, a ja nemam ništa. Imam bolju ideju. Uzet ću prskalice. O, da. Mala, ovo je za tebe. Prijatno. Jao, kakve lepe torte. Oho, ova je pravo remek-delo. Probat ću lizalicu. Ukusno. Pitam se, a kakva je torta? Kako je lepa unutra. Toliko nijansi roze. Prepoznajem stil Barbie. Svaka čast. Hvala, Barbie, to je divno. Nema na čemu, draga. Prijatno. Sa prvom tortom sam završila. I još su mi ostale dve. Probat ću ovu tortu. Ovaj crv izgleda jako privlačno. Obožavam žele bombone. Koliko imaš čokolade ovdje? A miris čokolade me već čini srećno. Nije loše. Ali imam još jednu tortu. Uzet ću viljušku i probati je. Wow! Bako! Iznenadila si me. Ovo je jako neobično. Bravo svima, ali pobedila je Barbie. Možda ipak ja. Ne Zak, ja. Ovog puta molim vas napravite mi sočan hamburger. Sve je jasno. Šta ide prvo? Tačno. Lepinje. Evo ih. Kakav mekan hljeb. Ispeći ću ga u aparatu za vafle da postane topao i hrskav. I tu ću spremiti pljeskavicu. Zašto ne bih ispekla sve sa stojke? Tako je mnogo bolje. Biće mi potreban kečap i sens. Zatim salata, paradajz, kiseli krastavci, pljeskavica, sir, luk i gornja lepinja. Tako je. Odličan posao, bako. Ja ću za svoje jelo uzeti makaronci sa punjenjem od jagoda. Evo svi sastojci. Stavit ću mančmelu, zatim voće, čokoladu i gornji deo kolača. Skoro sam završila. Ostalo to sve ugrejati uz pomoć fena. Gotovo. Mančmelo je super, ali ja imam još bolju ideju. Što bih nešto spremao kada mogu naručiti hranu? Wow, koliko svega!
Sočni hot dogovi, ukusni hamburgeri, prstenovi od luka i naravno pizza. Dakle, krećem. Na lepinju ću staviti list salate. A onda sledi eksperimentisanje. Mala će biti oduševljena. Pogledajte koliki hamburger sam napravio. Svaka mi čast. Završio sam. Oho, svaka čast, Zak. Wow, neverovatno. Svi hamburgeri su toliko lepi. Samo što je bakin hamburger baš mali. Pa šta da se radi, probat ću ga. Pa, hamburger kao hamburger, ništa posebno. A vidim roze boju, znači da je to hamburger od Barbie. Wow! To je slatki hamburger. Barbie, svaka čast, ovo je božanstveno. Hvala puno. Ti zaista znaš šta ja volim. Nema na čemu, mala. Za kraj sam ostavila najveći hamburger koji sam ikada videla. Tvoje vreme je došlo, sad ću te pojesti. Ovo je veoma ukusno. Hvala, brate. Ovo je pobednik, 100%. To, svaka mi čast. Šta još mogu da tražim? Znam, neka to budu palačinke. Da li je zaista rekla palačinke? To, sad će baka pokazati šta zna. Koristit ću svoje tajno oružje. Drugi par ruku. Učite da kuvate kao baka. A meni je potrebna najveća šerpa da bih napravila što više testa. Meni nije potreban drugi par ruku kada imam kontroler. Sipam sa stojke u betonski mikser i samo pritiskam dugme. Biće fantastičan rezultat. Nešto nije u redu. Stop! Daljinski se pokvario. Ne sluša me, stani! Dešava se. Dobro, što je moj mikser u redu? Testo je već gotovo. Kako vam se sviđa moj kalup za palačinke u obliku srca? To će biti veoma slatko. Kakav miris. Ne možete ni da zamislite. Preliću slatkim sirupom i dodati maline. Wow! Ispalo je prelepo. Dodat ću još malo šećera u prahu. Tako je. Ja sam završila. Nisam stigao auto. Šta, stani? Ovo je fijasko. Svi moje sastojci se vozaju u tom autu. A meni su ostali samo tostovi. Pa dobro, morat ću da ih iskoristim. Nije loš ispalo. Dobro je što često gledam TikTok. Oho! Bako! Oho, ne mogu da verujem. Hvala, dragi moji. Jao, za malo da zaboravim na javorov sirup. Da, tako je mnogo bolje. Uživaj, bebo. Vi ste stvarno fantastični. Kako mi je drago što imam ovakav super tim. Kakve slatke roze palačinke. Probat ću prvo njih. Wow, divno. Ove palačinke su pravo remetilo. A ko se ovdje krije? Sad ću probati ovu bebu. Cool. A kako da pojedem ovu gomilu od bake? Uzet ću nešto su gore. Jao, Mila, pazi. Pomoć! Ups, je li sve u redu? Ovaj kulinarski izazov je prosto izvanredan. Ja sam u gomili palačinki, super! Hvala, bako, ti si pobedila. Nemoguće. Cool.